Šta radiš? Šta radiš to? Gde? Mi se znamo baš. Sve možemo se i da piva. Hoćeš da skinemo ovo sa bubice? Hoću ako mi nabaviš, evo, naruči mi da mi donesu. Hajde da nabmestim krevet. Ne zanima, mi onda ležemo ovde cijel dan, ovo je sad moj krevet. Ovo je moj krevet. Došlo je do davljenja. Zbog toga mi je i krivo. Pa dobro, što... Prštana! Pa i meni nije Stefanović dao ništa, podelio je cijele kuće. Znači, bilo seksa jutros. Blago njima kad ja već neću. Je to ozbiljno bio seksa za ovi zaze. Važi. Od viška glava ne boli. Ja služe ovo. Šta? A dobro, šta me briga, zato šta si prihvatila to toliko k srcu? Šta je bio? Nisam ja uzela, nego ti. A? To pozajmila Marina da mi pokaže 100%. Ali me baš kaže da mu krug. Ha? Ću me baš prašiti. Hoću im da uzmem farbu, da se ofarbam i to. Sam niko zna da me farba. Ja moraš do radionice. Da. Ajmo. Ajde, čekaj. Diže tu prašinu, ajde, sad kako moramo da izađemo. Čekaj, patite, samo da izađemo mi izbog galerije. Nema gledanja, kada je ne treba. Čekaj, ne treba. Znači, o trojkama ste pričali, jel ti i on i ona mala? Jel, pusti nju. Pičko mala. Jeste, Majo. Jeste? Alo, najmoj. On je napravio dvojku, ne trojku da pravi. Ti sam slagala? Od trojke do četvorke, petice, posle kad bude spajući kreveti, 10 ljudi. Iznenađuješ me iz dana u dan. Udri, Mile. Ivane, on je ovde došao da bude mali ljubiša, razumeš? Kad vi budete htjeli da spavate kod vaših kreveta, kad budem stala i kad se budem brala. Nisam videla, izvini. Ne, nisam videla, 17 puta vam kažem. Ide u dnevnu sobu. Treba sad da ti mi kažemo, spavala si do 5, sad je pola 7, što? Da, pola 7 može se spava. Nije prvi problem pričati kod vaših kreveta. Pravi se, dobro, da upravo si, pravo si. Ne priča konkretno za tebe, nego za njih. Šalim se, matora. A ti ideš ti pravilo je napravio brlog. Ma gdje? Gdje si ona? Gdje si jaca? Je li uzeo neca stavi to taj tam? Majo! Ovaj, neću da... Pičko, htjela si trojku. Skini tu odmah. Znači, vidi, kunijem ti se. Što ti vrati tako crne? Kunijem ti se, ako nisi... Od ovog što su te, juu, kako ti crne? Majo, kunijem ti se sljedeći put, ako te vidim, bude s ovim... Sa mnom do kraja rijalca. Što ti vrati crne tako? Sa mnom do kraja rijalca. Ovo je vrat kakav ti ovdje. Nemaš kontakt. Do kraja rijalca. Baš, ako budeš i provodio sa mnom jednog reča. Cijel vrat, pogledaj vrat na Sokiliću. Okreni se, pogledaj vrat. Ne zanima, sljedeći put kad te vidim. Ako bude taj kurac tu. Jebijem ti familiju. Pogledaj vrat, pokrenim pogledaj vrat. Kurac, rekao sam ti. Jare, samo... Ja sam isključio to. Nema mi da će... Napraviti. Kako? Bože! Stoko da idem nikde. Pa gdje ćeš da ideš, što si luda? Smeta mu patofnica što mi poklonio Marko Marković, a kad izlazi iz sobe smeška se tu kuvarima. Jao, malecni, pa nećemo tako. Ja sam hurem, što bi rekla Milica Veselinović. U smrt treba poslati. Što se smeo oni sad kad si izlazio? Krenuo sam vas skinom, što se smeo oni? Jeste smeo, ajde kuni se da se nisi smeo. Ja ti, nasmeo si se sad. Svim živim. Svim živim. Ovako si gledao nju i smeo si se. Što si se smeo? Pitam što si se smeo, krenuo sam vas skinom. Daleko negde stas, na put bez povratka,
dola je sada krema. Ko će da me farba? Za nijakog sana. Nema. Jel znaš? Neću onda, vidim. Ako je sebe farbalo ovako, kako ćete tebe? Ana, ne pitam našto, ti se smijem sad kad izlazi iz sobe? Moje, šta te boli kurac? Boli me kurac zato što je to moj mali. Pa dobro. Ti si skupila njega od mene, to sam. Nisam skupila, pa kako ne, pa ni, ti si bila s tim dan i po. Pa ne, došao... ti si posle mene ušla priča. Kako, pa nisam s njim u vezi. Jo, a kad bude s njim u vezi, to će da bude ljubav. Trčiš tu celo jutro za njim, misliš da to mene, mene boli kurac. Ja, ja trčim, to je moj mali. Jeste. A? Tako je. Ja ti mu skuvaš, on dođe, ljubi mene i pokanje mi tvoju hranu. Pa ako i treba. Ja sam bar sposobna za to. Naravno, ja sam sposobna za druge stvari. I niko neće ostati gladan dok sam ja tu. Zato sam oko fit. Pa dobro, važi, jesi. Super. Pozdrav za Franš. Pozdrav, naravno, što da ne, tamo sam česti a? Gost. Ako, ja volim. Što je briga, što ne bi imala naziv Ana Catering, ja što to, foli? Ja to radim zato što volim. Naravno sam zeti. Ja radim druge stvari zato što... To ti ne bi bilo moje skuplje otpada. Ne, ti skupljaš moje. I sve oko Kenana. Evo Kenovo. Ana. Ti moje. Ja jedan sam rekli da zovu Ana Trulex. Neka sam, a sam bar ajde, neka da skočimo te. Ajde. Ajde malo skočiti. Ajde. Ajde. Diha, četiri noge, četiri krute. Ajde, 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 ajde